Ovo je pesma o tebi u nastajanju, dok se miholjsko sunce šepuri po stanu i oktobar kruni listove granju, usnama mi vidaš poslednju ranu. Jedna lasta je krilima pridržavala nebo, uskoro će se i ona ukrcati u jato za jug. Trn jesenje ruže kožu je grebo, još jednim ožiljkom izmirujem duše dug. Bulgakovi dani što mirišu na med, bagremove gole i kišu, trag gorkog pića kroti jed, kaldrmom vetrovi stihove nišu. Grad spava na leđima reka, sakrivena u mom naručju ispraćaš dan. Pod usnama mi tvoja kosa meka, dole kod oka, obris plavog oka, dolazi naš san.